I znaš li ti uopće šta su komunisti? Ne znam. Onda ću ja da ti objasnim. Viš, komunisti tako vole, ovako znate, tabakere, da puše skupe cigare, ovake skupe muštikle i oni su Jevreji! Oteli su srpsko zlato. Sad svakom poštenom domaćinu će doknu kuću, porodicu, zemlju. I oni spavaju sa svojim sestrama i majkama i jedu svoju decu. Koju decu? Pa svoju. Malu. Pa, ti to mene zajebavaš? Čuješ šta te pitam? Pa kad me već pitaš, vojvodo, Kaži. onda da ti kažem. Ne znam ja ko spava sa svojom sestrom, ali znam da ti siluješ i kolješ tuđe. Gospodo, molim vas, slovo!